нас, Свети Боже, Свети крепки, Свети безмилуй се нас, Свети Боже, Свети крепки, Свети безмилуй се нас, Свети Боже, Свети крепки, Свети безмилуй се нас, слава Отце и Сину и Светому Духу и сада, увек и увек, увек, амин. Пресвета Тројице, помни нас, Господ, прости грехи наше, владико, прости беззаконје наша, Свети, посети, сели немоћи наше, имена Твога ради. Господе, помилуй, Господе, помилуй, Господе, помилуй, слава Отцу и Сину и Светому Духу, и сада и увек, и у све векове, клами. Ајде сад сви заједно, деце, Оче наш. Оче наш, који си на небесима, да се свети име Твоје, да дојде царство Твоје, да буде воља Твоја и на земљи, као и на небу. Хлеб наш насушни дај нам данас и опрости нам дугове наше, као што и ми опраштамо дужницима својим. И не уведи нас у искушење, но избави нас од злога. Амин. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode, koji stavlja i stvorio ljudski rod, koji daješ duhom blagodati, pokljaš večnost po zemlji, poži svoga Svetog Duha sa višnjim blagoslovom na ova vaskršnja jaja, da bi naoružani silom nebeske pomoći bile od pomoći onima koji će upotrebljavati na telesno spasenje u svaku pomoć u Hristu Isu Gospodu našem. Čekom uzasimo slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u vekove vekova. Amin. Osvećuju se ova vaskršnja jaja, blagodaću presvetoga duha, propljujemo ovo svećenom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuju se ova vaskršnja jaja, blagodaću presvetoga duha, propljujemo svećenom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuju se ova vaskršnja jaja, blagodaću presvetoga duha, propljujemo ovo svećenom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Nije se polupa. Osvećuju se ova vaskršnja jaja, blagodaću presvetoga duha, propljujemo svećenom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasljeđe svoje. Amin. Spasi Bože selovo i sve one koji žive i borave u njemu. Amin. Spasi Bože polja, njive, žitice, žitelja ovoga mesta. Amin. I sačuvaj do svršetka sveta. Amin. Hristos voskrese iz mrtvih, smrti u smrt popravi, sušivo groblje život darovao. Hristos voskrese iz mrtvih, smrti u smrt popravi, sušivo groblje život darovao. Hristos voskrese iz mrtvih, smrti u smrt popravi, sušivo groblje život darovao. Hristos voskrese iz mrtvih, smrti u smrt popravi, sušivo groblje život darovao. Čestiti Bog naš zastupnički molitvama svoje prečiste matere sveti slavni svake hvale do osnovih apostola vrhovnih apostola Petra i Pavla, sinu častog životvornog krsta, svetog sajprog episkopa srpskog, svetog vasilijskog čudotvorca, sveti srpski presvetitelj, sveti Simeon Mirotočivo, sveti Jasenija Maksima, sveti Petra, cedinskog mučenika, đakona Vakuma, sveti pravedni Bogorodice Joakima Jan i svih sveti smiluj i spasi nas kao blagi, milosrdan Bog koji voli čoveka. Amin. Hristos voskrese. Ko još ima jaje? Ovo je maletki njih dvojica. Ajde, gotovo. Prvo i drugo mesto je. Ajde, vas dvojica sad. Vas dvojica, ajde. O, ajde sad. Druge strane. Druge strane. On, ajde. Vi ste sad sad. E, s ovim Malecki, s ovim Malecki, se kog kutu s Malecki? On ima morki. A, ne može morki sveće, morki ne može, pa morki je najtvrđe. Evo ima sanje. Evo mi je urađe. Ima mi je urađe. A, puklo. Dobra, ajde. Ne s tim delom.